Pa sud sam radio ko moler, možda sam negde za buto rešao. Kaže, u osnovnoj školi Svetozar Miletić jedno dete vama liči na tebe, ima puštenu kosu koji je bio šesti ili sedmi razred. Moji drugovi viču muđa, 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 a mu veoma neprijatno je veoma. Koje je tvoje mišljenje to? Pa slušaj... Gde, u koji selo? Svetozar. Pa mesto koje je? Ne znam, što? Pa svud sam radio komoler, možda sam negde zabuto nešto. Gle, ovo, bože, me se tu sa komoler.